Političari govore o smirivanju, a general Veljko Kadijević 1. jula viče na generala Kolšeka. Borba će tek sada početi. Vatra treba da bude osnov naše snage. Rekao sam već, šta ih molite? Naređeno je da se ide po pravilima borbene upotrebe jedinice. Što ne pucate? Šta čekate? Šta je s topovskim oruđima? Hoćete li da nas porazi do kraja? Ko napadne, odgovorite svim sredstvima bez bolestivosti. Kolšek je smenjen po kratkom postupku.